Kada jutro počinete sa nama, još ako je tu muzika, onda sigurno taj dan obećava. Dobro jutro ili već boga mi dobar dan. Počinjemo, kao što rekao, u najavi sa muzikom. Tu su Sanja i Muki Dumonjić i ja ću, kao što sam to učinila od ponedeljka, prvo da ih ugostim i da im sipam kaficu, pa ćemo mi da nastavimo da pričamo. Muki je sve vreme bio nestrpljiv i čekao tu kafu, ali ja mu nisam dala dok se mi nismo uključili uživo sa vama. Ja sam u pravu. Evo, izvolite. Dobro jutro i dobar dan. Dobar dan. Čak sam pomislio kako je to gostoprimstvo. Dolazim i moram da... Ne, pravo. Kako vi počinjete svoje jutro? Sanja, sa kafom? Upravo tako, da. Da, mora kafa. Doduše, ja je ne pijem, nego kuvam njemu, a ja se borim sa klincima. A ja tako. Znači, vi počinjete... Ti ćemo. Počinješ, znači, dan sa kafom. Ja zaista ne mogu zamislim dan. Ja u krevetu, inače se jako rano budim, znači nije uopšte fora u tome kad se budim. Mogu u 6, u 7, u 10. Obično kažu muzičari se kao kasnije budi, znači ne. Da, ja rodim svirke u 4, ugoj tu već sam u 7, pola 8, ono, spremno, ali bez kafe je nemoguće. Sad smo baš pričali, Sanja i Muki, ja ih znam već godinama kao iz grupe Rio. Međutim, sad je došlo do jedne promjene i sad nije više grupa Rio, nego... Sad je, mislim, Sanja Dirio. Pa nije to velika promjena. Pa dobro, nije, ali je promjena. Jeste, za ljude koji ne znaju od ranije. Prate vas. I zavisno im kažemo da ono je malo i to se zbunjujuće, pa zašto, pa šta? A pa zašto? Naravno, pa zato. Zašto zato? Zašto ima zato? Nešto malo ima, previše u posljednje vreme možda bendova sa tim Rio i tako. Samo znaš da u posljednjih, mislim da smo pričali to, nisam siguran da smo više pričali, mada to često pominjam pošto promovišemo naš disk, jeste da zadnje 3-4 godine YouTube je preuzeo internet, uopšte prezentacije je dosta preuzeo primat. Znači nije više, ranije YouTube, ok, neko pogleda, televizija i dan je bilo glavni medij, međutim sad to polako, ako da je kažemo pola, pa čak i mnogo više muzike sluša na YouTube-u nego što se gleda na televiziji, u stvari ti gleda. I sad se od jedan pobolja kad ukucate Rio, pojavi se još jedno 2-3 grupe u regionu. Znači, kažemo, ima u Bosni, ima u Makedoniji i onda je to totalno zbunjujuće zaista bilo. I mi smo nešto morali raditi po tom pitanju. Mi da menjamo se skroz ime nismo htjeli, mada smo i mogli, nebitno, ali smo stavili, pošto je Sanja jeste peč, što je grupe Sanja Dumović se preziva, da ne bi stavili Sanja Dumović, ono... Da, onda ste ostavili Sanja i Rio smo ostavili, prosto jer smo do sada dosta i uradili. Na kraju krajeva ljudi iz medije nas poznaju pod imenom Rio i sad kad kažemo, evo, ti znaš nas pod Rio i sad kad ti kažemo Sanja Rio pomisliš to je neko nov, nešto drugo. Tako da smo u stvari ostavili taj Rio da ipak ne zaboravimo ono što smo do sada uradili. Ali posle Rio, olimpijski igar, moćemo izbaciti taj Rio. Možda. Moćemo biti aktuelni, dokle? Od septembra, samo Sanja Di, čao, Muki nekivali, novo. Tako je, upravo da je meni sve prebacio. Mene sad interesuje, vi možda ne znate, ali Sanja, eto, Muki su i u braku. Tako da, kako je sa suprugom i raditi, biti na poslu? Kad se, Sanja, imali vremena da se odmorimo nekada? Od muža. Da ne čuje Muki od muža. Pa, vrlo jednostavno, ne mešamo posao i privatni život. Pa dobro, to baš nije jednostavno. Nije jednostavno, ali kad smo kod kuće, onda smo kod kuće, a kad smo na poslu, onda smo na poslu. I zna se ko je direktor, ko sluša, ko ne. Ali mislim da drugačije ne bismo ni mogli da, prvenstveno ja ne bih mogla, s obzirom da i on piše muziku i tekstove, baš pesama koje ja izvodim. I kad vas neko toliko dobro poznaje i vaš glas. Jeste, ali ne samo glas, tako je, emocije koje mogu da prenesem, onda prosto ja mislim da drugačije ne možemo, to je tako. Evo, sad iskreno, Muki, ti. Ali da se vratim na to, zaista smo odvojili, znači kad smo kod kuće ne pričamo, jel? Ako ne pričamo, mislim kad smo besedni, kad se posliđemo, mi ne pričamo. Dogovaramo se, naravno, ali kad smo na poslu, prosto je to posao. Ali kad Muki stvara muziku, prepostavljam da si onda i ti tu kako da ne, zajedno, jeste. Meni je samo zabrinjavajuće, moram priznati kad kažu u stvari
da je to normalno da, da pošto ja pišem muziku za nju, pošto mi tako dobro poznamo. I sad bilo je par kolegenice koji su mi tražili pesme da napišem. I onda ja razmišljam da bi njima napisao pesme. Možeš dobro da ih poznaš. Sve kao sa mojom suprugom. Znači da se dobro poznajemo, da znam što voli, što ne voli. I onda sam ja rekao naše kolegenice, samo kolegama pišem pesme. Čekaj, čekaj, Muki, hoćeš ti to nama da kažeš? Oj, samo kolegama. Piše, a njim, s njima ne moram da budem u tim. Ali znači ti hoćeš da kažeš da ove druge kolege koji pišu raznim tim kažem pevačicama dobro moraju da poznaju te pevačice. Ne moraju, ali moja supruga izgleda mora dobro poznati kompozitora. Tako da teško da će ona promijeniti kompozitora bar za sada, a ja promijeniti neko ko će pevati moja pesma. Ajde mi da čujemo odmah sada malo grupu Sanja Dirio, ja sam dobro rekla, pa ćemo onda mi da nastavimo ovaj naš razgovor u studiju. Ono što je među nama trajalo, znam, nije valjalo. Nisi više ti u mojim snovima. Novo jutro, nova zora umiva. Odlazim kao da ne postojiš, kao da te nisam ni volela. Kao da sam od sveta nestala. Zbog tebe sam u crnu zemlju propala. Premalo sunca, previše kiše tužnih predstava. Sa tobom jedru bez vetra, suprotna strana sveta bila sam. Na putu bez cilja, putnik sam bila, kriva sam. Oči bez vida, žena bez krila, bila sam. Kad sklopim oči, vidim bele zastave. Bitke, moje poraze. Nisi više ti u mojim snovima. Novo jutro, nova zora umiva. Premalo sunca, previše kiše tužnih pre.
Novo jutro i Sanja De Rio grupa, a mi pijemo jutarnju kaficu sa vama, dragi gledalci. Ovo je novi spot. Jeste. Ovo je u stvari nastavna numera sa našeg novog albuma koji se zove Novo jutro. I, odlično se uklapa u ovu našu jutarnju priču. Jeste, moram priznati da i mi nekako doživljamo i ovu pesmu i cijelo CD kao još je neki način, da kažem, ustanovićeno novi početak. Jer smo napravili jednu, pre svega diskografsku, tako nazovem, pauzu od Boga mi 4-5 godina sigurno nismo CD izdali. Neke single jesmo sporadično, ali kako ono dete jedno pa trudna, vamo tamo pa nismo ni mogli. Ja to nisam ni znala. Da, mi smo moje dece među vremenu. Da, među vremenu je Sanja postala po drugi put mama i tako. Roditelj smo. Tako da smo onda napravili tu pauzu koju smo napravili, naravno da nam je drago, da ostvarili smo se kao roditelji. I sad ovaj nekog trenutak je bio presudan za nas, ili ćemo u godinama kojima jesmo, naravno sad je mnogo mlađa, ali nebitno, ili ćemo nastaviti se bavimo muzikom ozbiljno, ili ćemo jednostavno krenuti naše živote i posmeriti neki drugi put. Međutim, mi naravno rešili smo da muzika bude to što jeste. Ovaj album smo pripremili jako dugo. Koliko ima pesama na albumu? Pa ovdje ima 10 pesama plus 5 smo stavili bonus, to su pesme koje su obrade, koje smo izdavali. I sve pesme si ti pisao? Sve pesme sam pisao ja, muzika i tekst. Da. I aranžmane posle. Ima i nekih obrada. Jeste, obrade smo radili. Obrade koje ti 5 obrada, a ovih 10 autorskih, Mirko Kešić radio aranžmane. Sve to je jedan tim ljudi koji pomaže, naravno ja pišem sve to, ali imamo i group band koji stoji za to, koji nam pomaže da to zaista tako dobro zvuči. Ja baš kažem Sanji, da pomenemo možda i ljude koji su stalno kod nas. Jeste. Znaš kako, u ovom poslu smo stekli jako puno prijatelja zato što im se sviđa to što radimo, sviđa im se naša iskrenost i zaista trud koji ulažemo u sve i što kažu onako fanatično verujemo u tu neku našu zvezdu. Tako da su zaista svi oni postali naši prijatelji koji nam pomožu da to sve tako izgleda i vizualno i audio i video sve zato. Eto, uvek je tu pored mene moja drugarica Svetlana Ćirović koja brine o mojoj frizuri. Pa Milana Radović, kad god preskoči, kad god je prka, mi Milana okrenemo, Milana pomaga. Pozdravljamo Milana. Naravno, to su ljudi. Ali gledaj, mi ubrajemo i tebe u prijatelje, prosto zato što se tako je. Mi Milanu recimo, mi smo sad se ne vidimo možda i godinu dana, ali pazite, kad okrenemo tebe, Milana imamo, nikad nije bilo, pa ne znam, šta treba, dolazite brzo, uskada, to je nešto što nema cenu. Pa dobro, dugo smo, mi smo i radili, pa dobro, znamo se, da. Na malu scenu, naravno pozdravim što Tako da ne, i uvijek smo tu jedni za druge. Pa jeste, stvarno, evo, priznajemo javno, ali ja mislim da je to i nekako lepo i da bi tako trebalo u stvari da to sve funkcioniše. A smo se prepoznali pre svega po nekom kvalitetu i svemu onome, pa onda smo se kao ljudi zbližili, a pre svega nas je zbližila ta umetnost, da kažemo. To je bilo prioritet, jer se mi nismo privatno poznavali naši roditelji, naše dece, nego smo mi prosto se prepoznali kroz posao. Sad, što se tiče tih pesama, sad me to interesuje. Ade, prvo ću pitati tebe, Sanja, kakve su to pesme, kako ti te pesme doživljavaš, pa ću onda da pitam koja je to neka, da tako kažem, ideja bila i poruka. Ali kako ih ti doživljavaš? Prosto, inspiracije su svakodnevne. Ne možete uticati na to šta bih ja danas napisao i kako ću se danas osjećati. Prosto, svakodnevni život, sve ono što nas okružuje je inspiracija. Dođemo pa ono uzme gitaru, pa krene pa prvo melodija, pa onda tekst. Čudi me da nije poneo i ovo jutro gitaru. Da, čudi me, eto, ali dobro, ni ovaj prvi pa posljednji put, jel tako? Naravno. Bićemo napraviti neku logovsku vatru i gitaru. Pesama da uživamo, jel može? Jeste, prosto sve što nas okružuje je u pesmama. Ne može drugačije i sve to što ja mogu da proživim i dočaram, to je zaista tako. A sve ostalo što se dešava, dešava se magija u studiju. Kada on krene da snima instrumente, kada dolaze mnoge ideje i Mirko Kesić je jako bitan čovjek u svemu tome. Jeste. Onda dođem ja pa otpevam. Pa onda to... Dobro, to neke korekcije. Tako je, da, jeste. Onda prateći vokali, hoćemo ovako, onako. Mislim, to je jedna čarolija koja se dešava i tada ste zaista u svom svetu i onda kad dođe finalno završetak pesme, onda ste zaista srećni i želite to da podelite sa svojim prijateljima i sa publikom koja je, evo, jer nas dugo nije bilo, zaista su željno iščekivali sve to. Da, kakvi su komentari publike, stvarno? Komentari su super, ja bih samo da dovezao, ako mogu, jednu kratku konstataciju, da mi radimo neku mainstream muziku, sad kažem mainstream muzike koja je slušala 80-ih, mi nismo, mislim da retro suviše,
nego je ljubav, ljubavne pesme. Ne robujemo ovim novim produkcijskim, da kažemo, zahtjevima da noga mora bude tu, da mora bude da bude letnji hit, zimski hit, prolećni, ne znam više kakva pesmica. Mi radimo ono što osjećamo, ono što volimo. I to je u stvari srž i bit svega onoga. Ne prema nikakav kompromis u smislu da koketiramo sa medijima u tom smislu. I možda nam je put i teži. Zato je teži. Ali se tiče tvog pitanja koje je bilo... Koje je bilo kako nastaviti uopšte te pesme, šta je ono što je bio... Ne, ja sam to pitala Sanju, a sad to isto pitam tebe. Šta je nekako bila neka inspiracija i ajde da tako kažem neka poruka. Evo, samo rekao si da ne robujete trendu. Ne robujemo, da. Inspiracija, reći, rekao sam svuda oko mene. Ali međutim, ja nisam jedan od tekstopisca koji može sad sve kaži, sad ću napišem pesmu, meni se to dešava. Kad izađe, ja se probudim, neki pružim gitaru i snim. Ali ono što je mnogo bitnije poruka, ja sam mnogo lepih poruka slušao i od već grupe koje su ostvarile, kao što su i Neverne bebe, kao što su, ima i puno i ovi veliki, da ne nabrajam Bajaga, Parni Vajag i tako dalje. To su grupe koje su naravno neki nama uslačni uzori, ljudi koji su istrajali u tom poslu, ljudi koji istraju u svojoj priči, ne pričam da ja moram da volim tu muziku, ali koji istraju su za nas uzori. Oni imaju poruku, samo verujte, kao i svi u svakom poslu, verujte ono što radite, i onda će vam ljudi verovati. Izdržite, istrajte. Jer to je zaista u ovom vremenu u kojem živimo je najteži element. Sve ostalo mi verujemo, mi volimo, mi radimo iz ljubavi, a da sve to istrajemo, da izdržimo, je to. Jer putevi su puni iskušenja da ostavite, to kažete, znate koliko su ljudi odu, pokupe kofere i odu preko, dosta više svega, mnogo dobri pevača, mnogo dobri slikara, mnogo dobri glumaca, umetnika, jer više ne mogu da, to je ono, ja sam shvatio to koliko mi, ali moraš se raditi. Ne možeš čekati da će samo doći, neće ništa doći. Jeste, to je tačno. A sad što se tiče uopšte pesama, naziva, evo vidjeli smo spot Novo jutro. Novo jutro. Šta još od pesama, koje su pesme na albumu? Svi mi smo već spot i da to kažem za Jer ti si taj, pesma koja je snimljena spot pre nekih dve nedelje. Bukvalno sutra snimamo... A on je taj, da. Da, da. Sutra snimamo spot sa druge strane, pesma. Znači mi smo rešili da snimamo dva spota. A sad snimate spot. Snimamo, jer mi od septembra smo negdje fokusirali našu medijsku, da kažem, da pa dobro, promovišete. Je, promovišemo. I ako mogu da kažem, u montaži 45-minutni koncert live koji smo radili na našoj promociji, koji se zove elektroakustik, znači nešto što je jako zanimljivo, oni koji su bili na promociji imaju su prilike čuju, mi smo snimili taj koncert, naše pesme i neke obrade, kombinacije, ali u totalno drugačijim aranžmanima. I to se sad video i audio je sad u montaži, bit će emitovano na raznim televizijama u takvoj formi 45-minutnoj. Na MTV televiziji bit će premijera i u stvari što hoću najaviti sa tim koncertom koji se bude pojavio u medijima, to je u stvari put koji ćemo mi raditi od septembra, znači naši live nastupi. Planimo da obiđemo mnoge kulturne centre, pozorište, zakazujemo sale po širom Srbije i u regionu, jer prilagodili smo zvuk tom nekom prostoru, znači ambijentu, i to je zaista nešto, ja čak ne volim mnogo da prepričam, nego sad će se to pojaviti, ja verujem, za neki mjesec dana, i vidjet će ljudi i onda će se prepoznati da li mi je to zanimljivo i ne onim, ali prosto se tako rađeno da će ljudi sedeti i tih koliko bude trajao nas u sat i po, isključite i poletet ćemo svi zajedno, što ovdje ne kažem, vežite se lagano, pustite se i polet ćemo. A koja je to, ajde da definišemo onda, koja je to zapravo vrsta muzike i šta je ono što je specifično za grupu Sanja di Rio? Pa najspecifičnije je Sanja interpretacija, jeste, ali zaista tako, evo kad sad pričamo o nekim starim grupama, ti ćeš prvo da sjetiš pevača i vokala, a pa onda pesme. Jer sad kad bi pominjao, ne znam, nija Terezu Kesoviju, ne znam, nijako Zana grupa, Zorica Konđa ili Kunac, ne znam da se ne pominjamo, ili Oktobar, Hiloševišević, šta ti prvo padne na pamet? Pa Tanja Jovičević. Kad pomineš, padne ovak Aki. I ovdje, kad pomineš Sanja Dio, treba bude Sanja. A pesme su, naravno, mi sviramo ljubavne pop pesme, znači nismo mi nikakav sad izmislili neki pravac novi pop pesme, ali jedna obična pop pesma, kako god da je, interpretacija je u stvari ključna. Ako otpeva Saša Matić, to će biti narodnjak, ako otpeva Sanja, to će biti jedna pop pesma, ako otpeva Bora, bit će rock pesma, znači jedna ista pesma može otpeva... Ako otpeva Drina. Pa ako otpeva Drina, bit će jako fina. Znači sve ima svoje. Ima jedna anegdota, ako mogu i to, bit ću kratak. Ja sam napisao jednu pesmu jednog mog kolegu narodnjak. I napravim pesmu i njemu to svidi, imamo tamo. A ja kažem, Sanja, zašto ti tu pesmu će peva? Ona je čula prvo kad je on to otpeo. Kaže, ne pravim napravim, ne pravim narodnjak. Kaže, Sanja, ajde otpevi na svoj način. Ma neće. Ja kažem, molim te, probaj. I to je pesma na ljubime
koja je naša najslušanija pesma na radiju. Ali ona tako otpeva, to nema veze s Narodnjacima, to je pop pesma. Pa dobro, svako na svoj način. Naravno, ali nju je to trebalo malo vreme da ono, neću i neću. Ali da vraćamo se na to zaista da, onda sam shvatila da mu slepo verujem, jer pretpostavljam da... Nemoj slepo, nikad ne veruješ, molim te. Nemoj to me plaši. To sam ja sad upravo htjela da kažem. Nemoj slepo, nemoj, kaži da mu veruje. Drino, kaži ti kao koleginica, molim te. Nikad, nikad slepo. Znači, ipak je bila to možda malo neka odbojnost, da? Pa desi se, naravno, jer umetnosti, u stvari dva umetnika kad se sukupe, vrlo, ne sukupe, kad rade, ima tu i sujete i svega blaže u našem slučaju, ali zaista to postoji. Ja tebe volim, ja nisam ovo sujet. Dobro. Mi sada pričamo šta se dešava na sceni. Na sceni. Iza kulisa i tako. Tako da, ima, naravno, ja to neću, ja to hoću, ovo ti je dobro, ovo mi se ne sviđa. Pa to sad treba da prenoći, pa da ponovo, ali zaista za tu pesmu je trebalo dugo da me ubedi i evo, zaista se desilo da je najslušanija na... U regionu? Od naših pesama? Od naših pesama, da. Ljudi znaju po toj pesmi. E pa eto, da i ti nešto uradiš kako treba. Da ja nešto pogodim, da. Šalimo se malo, nego sad meni interesuje, u današnje vreme, da li je moguće živjeti od muzike? Pa verovali ne, mi već koliko godina za njih? Ja ne znam, od 2000 koje mi živimo isključivo od muzike. Inače smo se bavili drugim poslovima, Sanja je profesor, završio filološki fakultet, profesor engleskog i španskog. Ja sam se bavio raznim menadžmentskim poslovima, radio u raznim kompanijama, jako uspešno moram priznati, ali shvatili smo nekom trenutku, budemo radili taj posao i bila nam muzika hobi, oni će to ostati celog života hobi. Mi smo napravili rez. Naravno, nije lako uopšte. I samo se posvetili tome, tako? I od toga živimo. Znači, samo isključivo od muzike, sve što ima veze sa muzikom. Znači, nikakve druge, ako mi neko donese neke jakne, preprodaj mi to, ja kažem, jesu me ne bojim. Dobro, ok. Ali, da li vam smeta što neko u današnje vreme, svi su počeli da pevaju? Jo, to je strašno. Znači, koji god kanal, ja se divim ovoj deci i baš inače se malo propratio, ali kažem, to više je neverovatno. Znači, more pevača, pevačice i dece, i sad i stari pevaju, i mladi pevaju. A nikad nije kasno. Nikad nije, ali to je već... Ne, nemam to, nemam problem sa time kad neko zna da peva. A dobro, ali ima i dosta ljudi koji znaju, ali previše tih emisija. Jeste, ali ima jako puno koji u nekom trenutku požele da pevaju, a znaju gde treba da uloži i kako da daju novac ili šta već. I eto, sad sam pevačica i... idem na nastupe i ne znam, mislim, meni je to, ja kad gledam sa strane, s obzirom da se bavim tim poslom, jako frustrirajuće. Previše, meni samo pešak ne bi se bavio da li zdajem, ne znam, previše. Znate šta, nekada su devojčice želele da budu balerine, što sam ja ovako jako volela i podržavala, a sada, boga mi, posljednje vreme, što je strašno. Pa dobro, a zašto je strašno? Evo i tvoja je žena pevačica. Ne, nije strašno. I izvini, evo vi kažete da dobro živite od muzike. Ne, nisam da si dobro živite. Ne, ne, dobro, dobro. Ako imaš neku ovu da nam daš, mi ćemo prihvatiti. Da živite od muzike i da je moguće. Naravno. I to od pop muzike, ne pevim nikad narodnjake i sve. Ali mi ne kažemo da deca ne treba budu uzor pevačica. Ne trebaju sva deca, trebaju deca da budu kao... A dobro, svako neki svoj, ja tako ima. Ali previše deca. Da, previše deca u to ušao. A i tražiš kako meni to propagiraju. Dobro, to jeste. Ali ima stvarno, morate priznati, i dosta talentovane deca. O, to da. Spektakularne. To da. To je savršenstvo. Ali ima nešto drugo. Oni trebaju od odrasta. Tako je, se izvinjamo. Tako je, tako je. Ajde, izvoli. Ima tu jedan drugi problem. Što deca u tim godinama u nekom drugu pomisli da su zvezde, jer ih naprave okruženje oko toga i taj eto ostaje trago, veruj mi. Znači, nemam protiv toga ništa da se otkriju talenti i da se radi o tome. Ali oni preko noći postaju tako da ne mogu ulicom hodaju dete od 7-8 godina. Sad sam gledao neki doček ovog dečka. Da li je to za dete, da li može to psihološki da shvati? Ja što se rešava posle, ne daj Bože, posle godinu dana kad shvati recimo da ništa to, ili neka druga deca. Dolaze novi, da. Evo, to me pričam. A treba podržavati talenta, naravno. Kamo lepe sreće da ima i nas neko podržava kad smo imali, kad je ona imala 12 godina, 10, 15, nego se mi ovako u ovim godinama treba da, ej, ljudi, da li slušite kako peva? Mi nemamo. Tako da je to lepo, ali malo je preterano. Mora malo, da. Misliš da je možda da i prerano, da. Prerano, ili ti način na koji to radi. Ok, meni je lepo bilo kad je to Leontina radila, pa to je bilo na to počeš pre 15 godina. Pa imate i festivali, pa se deca otkrije, pa deca rastu i pojave su u nekom trenutku u medijima kao već izgrađeni pevači. A ovo, deca dođu i misle da su zvezde, da su dotakli, onda znači na njih jako nekih
komentar koji je negativan, to je za njih šokantno. I ne mogu to kao mi da preživim. Jeste, to je. Evo, to me priča. To je jasno. Ako hoće, možemo nastaviti ovo da bude uz ručak. Ako nastavimo emisiju, pa se bavimo tim problemom. Do ručka da pričamo. Do ručka, znači uz kak. Imali smo mi razne teme i uključivali su se svakako, jeste i gledaoci. Juče smo malo pričali o tračevima, koliko tračevi, nismo tračali, nego smo pričali koliko recimo tračevi o poznatima prodaju novine i povećavaju gledanost. Pričali smo malo o tim muško-ženskim odnosima. Eto, vidiš. Sa strane, samo neki puno bać, kaži šta ti misliš. Kao tvoja. Mogu misliti koliko tračeva ima o vama, nego u vašem svetu muzike. U svetu muzike ima kako hoće. Nama komšije kažu da onda džubre bacamo često i to različaje i to. Pazite, može neki paparaco da dođe tu. Imam paparaco odmah tu u blizini. Pa to. Pazite se. Ali evo sad kad smo pomenuli to deca, taj neki talenat, vi imate dvoje dece. E sad, jel pokazuju neki talenat i kako ćete vi to usmeravati, da li ćete, ako pokažu neko interesovanje, šta ćete onda? Pa dobro, naravno, prvo zaista rastu u kući gde se svakodnevno sluša i svira. Sluša muzika i svira, tako je. Ali talent, stariji je sin, on ima 5 godina, on je talentovan i pokazuje talent za bubanj i gitaru. Do duše, devojčica ima 15 meseci, ali je ona čim čuje, evo je odmah. Ako sam da kažem malo pogrdno, mama se ljuti, ja zovem Klaberka, rekao, ova će biti Klaberka. Sve ćemo uložiti, ako tata i mama ne uspeva muziku, ti ćeš biti Klaberka. Mislim, oni osjećaju to, a naravno, evo, sin kreće od septembra u muzičku školu. U stvari muzički vrtić pri muzičkoj školi i to moja želja, naravno, ništa mi tu ne forsiramo, a na kraju krajeva šta budu želeli, time će se baviti. Ni nas nisu mogli da odgovore, iako smo neke druge škole završili, ali tako da neću se truditi ni ja da odgovorim, iako znam šta ga čeka i... Neće vas ni poslušati kao što vi nije trebala svoje. Pa tako da nema svrhe onda u stvari. Šta je ono što možemo ovoga puta, evo, uz ovu jutarnju kafecu da najavimo neke promocije, koncerti, šta očekuje? Rekao da smo vrlo radni, evo mi već sutra snimamo drugi, znači mi radimo i pripremamo se od septembra, imamo gostovanja, sad već i u subotu na radiju idemo kod naše dragog prijatelja Željka Stefana, znači mi svake nedelje negde gostujemo, idemo i držimo neki kontinuitet. Da ste tu u medijima sada. Da smo tu, ali mi fokus od septembra, a do septembra mi ne sedimo, nego puno toga pripremamo, od stvari koje ćemo prezentovati, od spotova, od nastupa. Evo sad baš razmišljamo koji bi to prosto, da bi ponovno možda zagrijati da bude to Madanijanum ili Dom omladine, negdje da bi već zakazali neki konci, radili na tome, ka tom datumu, da to bude neko ostvarenje. Tako da planovi postoje. Znači uskoro nas očekuje koncert, je li tako? Pa da kažem, ne baš uskoro, ali tamo negdje od oktobra, neki promotivni koncert. Pa dobro, znači od sezone, kako ja kažem. Ali dotle kažem, prvo ovaj 45-minutni elektroakustik live koncert koji će biti emiton na par televizije, već imamo dogovor. Na MTV televiziji, to nam je pre svega jako bitno, bude premijerno, a ovo ostalo već su dogovori za to. To nam je bitno da band uigramo, usviramo da to bude kako treba, jer to je malo, da kažem, drugačiji projekat od onog što smo do sad radili i od septembra da zakazujemo te nastupi i pre svega medijski da doguramo makar do Ivana Ivanovića, da dobacimo kao što smo to već jednom uspjeli i onda smo završili sa medijima. Do Ivana Ivanovića, a do Drine Pešić? Ne, do Drine Pešić to se podrazumeo. To je da. Ali do Ivana, pošto je on najviši. E, dobro, sad si se ispravio. Evo, bili su ovo Sanja i Vuki. Mala šala, naravno. Sanja i Vuki. Nego, izvini, dobro, čega da gledamo, pošto on ima običaj proziva. Pa da mi njega malo prozovemo. Dobro, onda evo, prozvali smo ga, a možemo i da ga pozdravimo. Vidimo se mi svakako opet, znači Sanja i Muki Dumonjić i Sanja de Rio grupa, počeli smo uz muziku, tako da opet i nastavljamo tako. Jedna obrada, program tvojeg kompjutera. Program tvojeg kompjutera. A u Sanjinom izvođenju volim tu pesmu. Program tvojeg kompjutera. Ti me slediš pešina, gubim dah. Neka jaka želja opijam strah. Koji korak je
još i kraj ulice. Srce divlje lupa, želim te. Ja ti brišem suze, vodim te u stan. Dok polako pogled moj spušta se. Vreme je odmora i dosta se putuje, tako da vam svakako preporučujem da proverite svoja vozila, a Automoto Savez je svakako i pokrenuo jednu akciju besplatne provere tehničke ispravnosti vozila. Gledamo prilog pa se vraćamo i predstavljam vam naredne goste. Automoto Savez Srbije pokrenuo je akciju besplatne provere tehničke ispravnosti vozila na više od 100 mesta širom Srbije, koja će trajati do 9. jula. Predsednik AMSS-a Marko Butulija pozvao je vozače da iskoriste tu mogućnost zbog predstojeće letnje sezone i dužih putovanja. Tradicionalna akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo počela je 4. jula i sprovodi se u saradnji sa Upravom saobraćajne policije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila. Širi cilj ove akcije je zaista da probudimo, to jest da saobraćajnu kulturu dovedemo na jedan veći stepen, na jedan veći nivo i da pored te ispravnosti vozila ukažemo i na potrebu dobrog planiranja puta, obzirom da je letnja sezona pred nama, da idu godišnji odmori, da ljudi u principu putuju porodično, da je vozni park takav kakav jeste, znači imamo starije automobile, zaista je neophodno da pored kontrole tehničke ispravnosti vozila, pored kontrole ovlašćenim servisima i na aparatima za dijagnostiku, da naši građani i vozači, prvenstveno članovi AMSS-a, dobro isplaniraju svoje putovanje, da se informišu o zakonima i propisima zemlje u koju putuju
i da na taj način omoguće sebi i svojoj porodici bezbedno i dobro letovanje. Generalni sekretar AMSS Predrag Đurđev podsjetio je da se akcija provere ispravnosti vozila sprovodi još od 1989. godine i istakao da će Automoto Savez Srbije nastaviti u narednom periodu da sprovodi niz preventivnih i drugih akcija za povećanje bezbednosti u saobraćaju. Nešto što je neophodno, pogotovo sezona je krenula, sve više automobila će biti na svojim rutama, destinacijama ka letovalištima. Očekujemo da će ove godine oko 10.000 automobila sigurno proći iskoristiti mogućnost da kroz ovu akciju iskoriste i provere kvalitet svog vozila i nadam se da ćemo i mnoge druge akcije u saradnji sa saobraćajnom policijom takođe sprovoditi. Iz Uprave saobraćajne policije upozoravaju da je u prvih šest meseci ove godine zabeleženo povećanje broja poginulih za nešto manje od 10% u odnosu na isti period prošle godine. Ističu da su zbog toga naročito povećane kontrole brzine vezivanja pojasa alkohola, dodajući da je samo u prva tri dana jula poginulo čak 11 osoba, među kojima je bilo 5 motociklista. Iz Uprave saobraćajne policije naglašavaju da će tokom leta pojačati vanredne kontrole tehničke ispravnosti vozila, a naročito na pravcima prema Grčkoj i Crnoj Gori. Evo, tu smo, nastavljamo sa vašom jutarnjom i našom svakako jutarnjom kafom. Tu su nam se priključili još gosti, Tanja Petrović, naša najpoznatija karatistkinja ili žena ratnik, tako vas zovu, tako je tako. A tu je i Boris Stanković koji je isto sportista, ali je on pre svega mentalni trener. Tako da će nam neka tema biti koliko je u sportu važna ta podrška, koliko nekad sportista i može da bude odlično pripremljen, ali zbog neke treme ili nekih drugih razloga možda ne napravi i ne postigne sjajne rezultate. Ja ću kao prava domaćica prvo da vam sipam kafu. Evo, dobro jutro još jednom, boga mi već dobar dan. Hvala. I Tanja, kako vi, jel počinjete svoj dan sa vežbom? Vežbama? Vežbom nekom? Da. Pozdrav suncu možda ili sa kafom? Počinjem sa vodom. Kad se probudim ja pijem vodu. A voda mora da bude topla ili kako? Ne, uglavnom, čak ne hladna iz frižidera, ne, najnormalnija. I onda posle možda neku voćku i onda idem na trčanje. Ali kafu ne pijem. A kad je pijem, to je retko kad, to je obično negde posle nekog jela i pijem je baš slatko. Zato što to onda mi je kafa, to šećer za kafu. Dobro, onda ćemo da donesemo šećer i evo svakako ćemo da pijemo ovde zajedno kafu. Evo, nismo ni počeli da pričamo, ali evo imamo već nekog gledaoca, pa ajde da ga uključimo i da čujemo. Dobar dan, izvolite, želite da postavite neko pitanje, da pozdravite naše goste? Evo, pozdravljam ja vas i vaše goste, ali me čujete? Čujem vas, izvolite. Ej, baš mi je, vidim, pravite dobra emisija, ali morate malo i, na primjer, u vezi ovih privatizacija, videli ste, razne firme. Privatizacije, tako? Da, bile su ogromne pljačke, na primjer, u Tri grozda su firme uzete za 500 evra, 300 ljudi istarano napalje, centralno. Dobro. Razumete? Dobro, razumem. Jer to su ogromne, niko sad, morate nekoga dovesti ili sudstva, jednu ratu plate i uzmu... Ako želi neko da dođe, znate i to, ali neki ljudi, kako da vam kažem, s obzirom da je ovo letni, da su ovo letni meseci, pa onda... I uzmu 15 kafana džabe i... Da, znam, znam. Ljude napolje isteraju i to su sve kafane u krugu dvojke. Znam. Ovo je malo i, da tako kažem, letnja šema i letna jutarnja kafa, pa se mi trudimo da to bude malo i opuštenije i ležernije, pa da i ovako nekim, da tako kažem, lagodnim temama pričamo, ali svakako dobra ideja, dobar predlog. Evo, ja sam sebi zapisala, pa ćemo vidjeti da li može neko da dođe ovde. Tri grozda centra, to je jedna ista ekipa, uzela je po 15-20 firmi, jednu ratu plati i ništa više. Da, dobro. Svakako ja sam zapisala i vidjet ću da neko dođe i da nam to bude jedna od tema u narednim jutarnjim kafama dok sam ja tu i dok sam vaša domaćica. Znači, kako smo rekli, počinjemo sa tim vežbom jutro uglavnom, a Borise, vi sa kafom ili kako? Ne sa kafom, ali također imamo neke jutarnje rutine. Rituali, jel tako? Mi to u sportu nazivamo rutine. Da,
postoje. Vi ste bili na DIF-u, znači pred svega ste sportista. Sam, da, mm-hmm. da. Bavio sam se ranije fudbalom, ne mogu da kažem baš profesionalno, poluprofesionalno, ali da kažem, ali dugi niz godina sam proveo u fudbalu. Završio sam DIF i nakon toga sam završio postdiplomske studije iz oblasti psihologije sporta. E, to me interesuje. Zbog čega? Zbog čega? Da. Pa... Šta je bio razlog? Šta je? Jel to, jel su se javili možda neki problemi dok ste se bavili sportom pa vas je to nekako provociralo? Pa jedan od razloga je sigurno i taj, kao i svaki sportista, nailazio sam na razne poteškoće, probleme, da tako kažem, tokom svog bavljenja sportom. Što se tiče mentalnih aspekata, u to vreme nisam ni znao kome bih mogao da se obratim. Rešavao sam to nekako na sam svoj način, koliko je to uspešno bilo i ne baš. I onda, kažem, tokom studija mi se ukazala ta prilika da odem na postdiplomski studij iz baš te oblasti. Onda sam odlučio to da odem, završim to i vratim se ovdje i radim sad sa našim sportistima. Ja. Kažete, Tanja, da počinjete uglavnom trenere, da trenirate, odnosno kad ste, jeli, vi trenirali. Koliko već godina ne trenirate? Odnosno, ne takmičite se? 44 sam imala zadnje takmičenje otvoreno prvenstvo Slovenije u Ljubljani. Dobro. I pobedila sam na tom takmičenju. Bila sam sportista takmičenja celog. Nisam izgubila nijedan poen. A takmičila sam se u konkurenciji 20 do 25 godina mlađih devojaka kod mene, odnosno u seniorskoj. Ja sam zapravo tražila tu veteransku konkurenciju preko 40, ali nisu imali za žene, samo za muškarce. Ono sam rekao da prijavite me tamo gdje ima, a to je bilo ona regularna seniorska konkurencija. Onda sam tu pobedila i bilo mi je, posle sam bila u Italiji na jednom takmičenju, u Evropskom kupu, tamo bila prva. I jako sam se dobro osjećala. Mislim da su to bili najbolji mečevi zapravo u celoj mojoj karijeri, koja trajala od 84. do te 2012. U principu, karate je jedan posebna oblast. To sam baš da pitam. To nije sport, to je veština. U jednom delu života možete se baviti karateom kao sportom. To je obično vezano za mladost. Ali najdominantnija komponenta te veštine jeste iskustvo. A to je proces i to se stiče. Tako da, ako održavate telo i um u nekom izuzetno aktivnom stanju, zapravo možete da postignete rezultate, jako dobre rezultate, takmičarske rezultate sa, ajde da nazovem, puno godina. Prvak sveta koji se povukao neporažen, Japanac, je imao 40 godina kada je kao osmostruki prvak sveta otvorio školu na Okinavi i počeo dalje da poduča. Eto, vidite kako je to čudno. Eto, vidite, u punoj snazi smo sa 40 godina, je tako? A eto, baletski umjetnici imaju taj problem, pa ih sklanjaju sa scene kada imaju 40 godina, a kao što ste vi rekli, malo pre čak i neki igrači sa 40 i više godina su nekako, imaju više snage, više vežbaju nego recimo neke mlađe igrači koji ne ulaze u salu i tako dalje i mogu više od njih. Ali eto, vidite kako to jednostavno, ta sistematizacija i kako je to problem, šta raditi po tom pitanju. Znači, evo, jel se vi slažete sa tim da recimo nekad i sportista, da tako kažem, koji je stariji, rade sve su to, jel tako, neke veštine mladih, nekad mogu da postignu bolje rezultate i zbog čega? Apsolutno se slažem sa tom konstatacijom. Mislim da je sve u glavi. Pre svega stvar načina razmišljenja, discipline, posvećenosti. Evo, Tanja je izvanredan primjer svega toga, karijera koja traje više od 20 godina, koliko god je talentovana bila i dalje za karate, sve to nikad ne bi postigla da nije bilo tog psihološkog aspekta koji se pre svega odnosi na disciplinu, na posvećenost, na motivaciju, na i na neke druge psihološke aspekte. E pa, ajde sad da se dotaknemo toga. Znači, o kakvoj mi to disciplini pričamo? Rekli smo karate je veština. Znači, uopšte te neke pripreme za neke velike događaje, velika takmičenja, kako je to izgledalo? Upravo, ajde da se dotaknemo te teme, kako recimo, iako možda ste manje spremni postići bolje rezultate, razumete, ili recimo odlično ste spremni pa usled neke treme ili nečega može da dođe do nekih problema? Pa opet kažem, karate je negde usmeren, prvo individualna veština i sport kako god,
i usmjerene na sebe, sami od sebe zavisite. Znači morate jako dobro da upoznate sebe da bi postigli neki uspeh i da bi dugo trajali. Toliko dobro da, recimo, kada izgubite 100-200 grama, vi tačno to osjećate ili kada vam nije dobro, da li imate povredu ili ste bolesni ili tog dana kada je takmičenje, kada je neka važna borba, vama nešto ne ide objektivno, ali to morate da prevaziđete, da postane irelevantno naspram fokusa koji morate da stvorite i da jednostavno sebe pripremite za ono što vas čeka, jer taj trenutak ne pita da ste vi baš spremni, ne, u tog trenutka morate eksplodirati. Jeste za to vežbali i bili isto gažbali posvećenice od tog trenutka. Tako da, taj karate je jako dobar primjer za to. U razvoju jednog karatiste i uopšte ljudi iz borilačkih veština, taj mentalni sklop je važniji nego fizički, da kažem. U tom mentalnom, da kažem, nekom stavu ili sklopu se ogleda i jedna jako važna komponenta kada se ocenjuju kate. Kate, to je disciplina tehnička gde takmičar radi određene pokrete bez protivnika, sam u prostoru. I te kate su po 100 godina stare i svako ih izvodi uvek, mislim, ništa se nešto tu ekstra ne menja. Ali način na koji ih izvedu je onaj koji se zapravo ocenjuje. To je taj mentalni stav sa kojim vi izlazite na borilište gde ste sami i pokazujete doživljaj te kate, odnosno tog borenja sa ljudima oko sebe, sa vašom željom da pobedite. To se sve vidi, iako vi to niti pričate, izvradite određenu tehniku koja je uvek ista. To jača, to apsolutno jača ličnost. Ja radim sa jako puno dece, već evo 19 godina imam karate klub Niponi. Ono što sam kroz iskustvo, malo slepo, malo učena, otkrivala, hvala Bogu, u nekom lepom stručnom timu koji postoji u karate klubu Nippon, mi to prenosimo na decu. I mislim da je to odrastanje kroz borilački sport, odnosno kroz karate, jako važna stvar za decu, pogotovo u ovom vremenu, jer jača karakter i sve osobine, kao što je samopouzdanje, samodisciplina, poštovanje, iskrenost, doslednost, dostojanstvo. I to su etička i moralna pravila koje postoje u Bushido kodeksu starih samuraja, načina borenja i doživljavanja sveta oko sebi, samih sebe. Tako da nama je lakše. Mislim da nam je mnogo lakše nego, na primjer, odbojci, košarci ili tako nešto. Tu postoje fair play, tolerancija. Nama je ovo suština. Mi kad uđemo u salu, mi ne možemo ništa drugo da uradimo osim da se poklonimo. To je prva stvar sa kojom se svako suočava, pa kasnije upoznavanje sebe, dolaska do granica, proširivanje granica i prosto jedan jako dobri intuitivni osjećaj. Jako dobro se razvija instinkt, što je preduslov da se neke stvari brzo desi. Jer vi uključite misao, on ima neki vremenski prostor, a kada nešto radite instinktivno, automatski, onda je to jedna veća dimenzija. Evo, Boris i Tanja pomenula jednu važnu stvar, upoznati sebe. E sada, kako mi to da upoznamo sebe? Upravo kroz sport, najbolji način. I sve to što je Tanja rekla... Mi kroz sport, izvinjavam se, upoznajemo svoje neke mogućnosti ili... Upoznajemo sebe, svoju ličnost, osobine, učimo se svemu tome što je Tanja već navela, da se ne ponavljam sada. I to u suštini treba da bude osnovni cilj svakog sporta, ne samo karatea i nas kao sportskih radnika, tako i roditelja koji treba da shvate da to bude primarni cilj kada uvode svoji decu u sport. Da što duže ostane u sportu, da se zadrže tu, da se izgrade kao zdrave ličnosti, a onda je stvarno manje bitno da li će oni postati svetski prvaci ili će nastaviti u nekim drugim životnim sferama i oblastima. Sport će im dati to da budu uspešni i zdrave ličnosti sa čime god se kasnije budu bavili. Da, ali recimo šta ako postave za sebi cilj da budu uspešni vrhunski sportisti, a možda nemaju te mogućnosti ili prosto ne dolazi do takvih rezultata? Treba postavljati i visoke sportske ciljeve, treba dopustiti deci da sanjaju i da se vode time i ne treba ih sputavati, ali opet im treba ukazati na neke druge stvari, na neke druge dobrobiti koje oni dobijaju tim bavljenjem sportom i treba im omogućiti da pre svega uživaju u tom bavljenju.
bavljenju sportom. Šta vi kažete po tom pitanju, ovo radite sa decom, jer nekada možda, da tako kažem, roditelji postavljaju možda previsoke ciljeve, imaju možda previše zahteva i traže mnogo od svoje dece? Mi imamo, kažem, jako puno dece, samim tim jako puno roditelja, od toga svega i dosta zahtevnih roditelja. A opet smo pošteđeni cele te priče mešanja roditelja u motivaciju deteta. Mislim da je Boris upravo hteo da nasluti, da aludira od čega deca treba da se štite, a to je od preteranih ambicija svojih roditelja. Prvenstveno to roditelji treba da znaju, ali situacija prosto na terenu nije baš takva, pogotovo u sportima kao što su fudbal, tenis i već ajde neki komercijalni sportovi. Kod nas u karateu i nema još toga, ali bit će, ima, a i bit će. U svakom slučaju, uloga, taj trougao roditelj, dete, trener je jako važna postavka iz koje dete raste. Ako taj trougao nije usklađen, onda imamo neki problem koji može da se prevazilazi, ali gledamo mi bar u klubu uvek da postavimo tako da takvu situaciju da trener bude podrška i da zapravo roditelj bude podrška svom detetu i nama kao trenerima. Jer sve što mi u klubu uradimo, može sve to da se sruši kod kuće između roditelja i deteta. Tako da, jako je važna stvar da roditelj shvati svoju ulogu kao podrška, ne kao frontman sporta svoga deteta i da je dete model za dete, za takmičenje dece, ne kao model takmičenja odraslih. Ja sam imala problem kada sam otvorila klub. Samo ću morati malo na trenutak da vas prekinem. Idemo na vesti pa ćemo nastaviti. Ovo je vrlo zanimljiva tema. Znači, slušamo najnovije vesti pa se vraćamo i nastavljamo da pričamo o sportu.